A da li se u beogradskom podzemlju odmah znalo ko je ubio Arkana? Čim je javljeno da je ubijen? Kako se nije znalo? Pola škole skupio, pola Beograda je bode. Kome god je Arkan, jer on je vi snimao, pardona, otimao je pare svima. Nije bilo malo što ovako, nego je osnovao fond. Majčino krilo, treće dete. Išli po firmama i delili letke, a iza ti ne plati, jebi ga kao. Kogod ne plati, dođe u Macare. Dođe posebna ekipa. Onda kad izde, kad je, pošto je Mili, radio za Cesu, ovaj, dođe, Marina napiše tekstove, Mili napravi aranžman. Mili došao iz Osijeka, bio tata mu doktor, prav stomatolog, iz ugledne porodice. Bio bolestan, imao rak limfne žlezde. On je došao kod mene u Palanac, ja sam ga tamo. I izlečio se tu u Kamenici, izlečio se od raka. I onda on meni kao, ajde, molim ti, zovu s Arkanom. Sve sam napisao, celice i pesme, nigde para. Sad zadnji put, kao ova, stvarno mi daje neke automobile, ovo ono. Sad zadnji put, kad je bilo, kad si bio ranjen, znaš, dao mi Opel Kalibru, znaš, ovo ono. I sad tu, i tamo, Arkan, znaš, koja će biti hit, ajde da se kladimo, ja imam. Koja će biti najjača pesma? Ja sam rekao da će biti fatalna plivetnost, on je kad bio ranjen, znaš, pošto je kao kad bio ranjen, da je njemu namenjena. I on zove Vučelića, Vučela dođe vama, da on je tamo poslao u kancelariju. Vučelić mu, da mu proda ceo materijal RTS, tako je on uzimao pare. Proda ceo, ceo materijal, uzme 551 maraka od RTS-a, proda ceo ceo materijal. Rekao, stani sad, 550 si dobio, tačno čuo se sve, zna, nemoj sad ne izgledati. Ti 50 da daš Milom, jel ti jasno? Nemoj da se izlači sad, nemoj pustiti fore tvoje te, ono, 50 Milona daš za sve ovo što je uradio. Da on nije samo to, nego za sve retroaktivno što si ga zajebao. I danas, da nam uplatiš tamo kod Kruše, u Herceg Novi, u Igelu, letovanje. Pristavljamo sve tamo. Da, Miliju, a je Miliju procenta dobio 50.000, onda idemo na more, ja i Miliju. Ludilo. I sad šta se dešava? Kaže, jedan dolazi ovaj Manda. Kaže, jebo, znaš šta je, jedno, dobro što se to uradio, tamo na pijaci već se prodaju cecine, kasete i ono. Koliko prodaju? Pirate ovi rade. Ovaj, pirate, pejke ciga. Dođi pejo. Pejo ekipa. I sve ove, kogo tamo ode na buvljake, izrekitiraju cigano, uzmeju što jedno 100.000 od tebi. Kogo ti je prodao, dođeš nam 5.000, 3.000, 2.000, 2.000. Napoli pun džak para je od ovih, znači ti što su kao, prodavali te cecine. Tako da god je došao, sve je bilo Macare pušima, otimo. To je ovaj Peja, voditelj? Ne, ne, Peja cigan. Peja ovaj, on je bio general, a Peja taj nije bio ni u mulju tad. Bio je samo tamo, mogo je da dođe tamo jednom, dolazio je Oliver Mandić, ali on kad je bio jednom tamo na ratištu, on se počeo kurčiti, maltretirao je sve pevač tamo. Na studiju napušao, počeo da tuče, on misle da je stvarno on neki oficer da je tamo, kao da sad on počeo da glumi naš, kao i on malo da se udari. Dok ja tamo krvarim, vi ovde zajebavate, vi ovde, kao oni, dok on krvar ratište, ovi muzičari njegovi, kao vi tu se lajite jaja, ja tamo na ratištu proljam krv, znaš, i on je bio pukao. Toga Peja ga dovuko tamo. Pa Peja, čerka moj Janja, drži tamo zatvoru u Berdu, znaš. On stavno, šta, kako sam ga znao, Peja, šta je radio, imao je brod, barkicu neku, i sad recimo radi splav žabara, on se privuče kod žabara i na foru, jede džabe, sve tamo znao, samo, znaš, ne smije niko da mu odbije, znaš, jede to. Kad propane žabara, on se sad seli tamo drugi, samo prebaci splav na drugi splav. Koji je aktualni, tako je živio, znaš, na foru. Samo klopa, džabe, kogod dođe, on odmah daje. Šta će ovaj grad, da mora da mu strema klopu. I sad, šta se desilo jednom? Kupi ono, pa kod Džeka se mađe ono limuzinu dugačku. Mi je otvorili Grand Casino i sad njega zove, peke dođe vam. Kaže, daj na taj tvoj auto veliki limuzinu, da stavimo Grand Casino za reklamu našu, upadljiv dugačka limuzina. Ide po Beoredu svugu da se voza, da se vidi Grand Casino. Pa znaš šta, komandante, to sam ja mislio za privatne stvari, svrhe da uzme.
kad je ovaj skoči, mamu ti je cigansko sredstvo, pa je uzao preko mene, sad za privatne piče kad ima, nemojte još jedin da se ušao ovde. A i još, šta napravi? Sad on mene kaže, ajde majke, nijem dao da uđe u kazino. I sad je, ja mu kažem, rekao, a joj, pe joj poludio. Kaže, nemoj čuti, pusti ću ga, najmar neka ostaje malo, znaš, neću da ga drkam. Ja kao mene moli, ajde molim da vidi sa željka da me pusti u kazino. Rekao, nema, moraš se sad, ja kad počeo paliti. Sredi se lepo, dođi tamo ispred kazine na vratima i čekaj, kad ti ja kažem da uđeš, onda uđi. Nemoj da uđeš da bi ušao slučajno, da, dok ti ja nisam klimno glavom. I sad mi ja i Jarkan sjedimo tamo, zajebamo se, jedemo jabuke i voće, pejke se obuko, general obuko sav u belo, belo, bele pantalone, belo sako, belo košulje i čekaj izvirio, da ga gledaj kako viri, a kako da dao, neko ga viri. Pejke meni, naš, očima, naš, ga, dođe, rekao, ne, nisli, ne, još bilo. Drkali smo ga 7 sati, ja stojio na vratima i onda smo ga pustili, znao da uđe, šuva je bio. A kakav je bio Isolera, Džamba? O, Iso, to je druga priča. Iso Liro je bio, aj što je bio Mangup, on je prebio Arkana u popravnom domu, nego što je bio van serijski inteligentan, on je pisao pesme, stihove, on je svima pisao u zatvoru tužbe ili ove, kako se zovu? Molbe. Molbe za otpust, za sve on je pisao. I bio je faca, onda ono vreme bio je faca. Nego šta se zakačio s nekim Arkanovim tamo na ulazu, a pre toga Arkana je prebio, dok su bili zajedno, ono, bro, no. I to normalno nešto, to je neko iskoristio, ne vrem da ga Arkana to uradio, to nije tako. Navodno su ga, negde su ga čapili, neka ekipa ga čapila, ili završio nekom temelju, ili je završio negde da su ga pojeli ribe. Nesto je samo, nije pronađen, nije uopšte leš. Ali opasan Mangu bio. Jedino je, znaš ko je opasniji bio od njega? Ranko Rubešić. Ranko je bio opasniji. Po čemu je Ranko bio opasniji? On je bio, ovaj bio pravi pucač, je Lisler na pesnicu, ovaj bre, imao bombu i pištolj, jebote, hajde se zakače s njega, sa njim jebi ga. Odmah upucaj, ako ima više, ono aktivira bombu, jebote, znam se, ko sa njim da se bude. Bojali su ga svi, bio je strah i trepet u Beorada. Da, onda su na kraju se, da, ko je njega čekaj. Da, Vujo i Dadilje s njega, ja, to je šuo bio. Sa ovim... Sa Jagora su ga susreli, izrešteli su ga kao kantu. I posle su, Da, posle... Da, uvate Vujo i Dadilju, međutim... Sad ne znam koji je Vujo ili Dadilje, koji je bavo Mariju Milošević. Neko od njih dvojica je bio u šemi sa Marijom. I uhapsi dobio, 15 godina robio dobio. Čaur nađen se. Uhapsi odu u zatvor 15 godina. I sad jebi ga. Tu Marija sa, recimo... Mislim da je Dadilje bio sa njom. Dadilje je ubijan, tako Vujo je preko. I sad, tu mali Marko, tu mafija, Vujo, tata, ovaj, kao, pa oni s dobrim momci, nisu oni to uradili. I Slobo ih pomilu i pusti iz zatvora. Čim su pustili ovoga, zveknu. Dadilju, Vujo je bio nama na zani i pobjegne preko, mislim da ne ide u Španiji, to je ono, sad, otvorio biznes. Ovaj na stradu Dadilje. Tako da su oni ubili ovoga, Ranka Rubežića. Znam kada je to bila frka u pičku materu. Jedan od ljudi koji se žrtvao za Arkana je Branko Savković, poznat kao Žika Živac. Žilijen je bio moj brat. Kad ideš u zatvora, on je bio, sjebo je nešto nogu bio. Jedino je mogo da mi pruži otpor u baranje ruku, ja sam tamo baro svima ruku, znaš. Ja volio motore, sad je na kraju uzao, šta je uzao? Čini se da je uzao Aston Martina kad ideš u zatvora. Žika Živac je bio, tamo smo jeli kolača zajedno s tamo. Jedno je on ostao ovako još. Onako šepao je, mislim da je, ne znam gde je izgubio nogu, na motoru ili kako je. Petu je sjebao, toto nema ono. Njega je opevao Bora Čorba. Da. Pa zato što je nos zabio po zadovolju. Kogod nema, kogod ukapse, ono ukapse Žiko Živce. Da bi opravdali policija, znaš. Frka nema, koga duga, sajmo Žika, dajmo u zatvor je bio. Naležao se on, brate, napatio se kao sveti Petar.
Žika Živac, dežurni krivac. Da. Pominjali ste Skoleta, on se isto bavio automobilima. Skole je u Skokovići, on se tamo iz jednog sela tamo, ovaj, od Bijelog polja tamo je Crne Gore, baš sam bio tamo kod njega u tom selu, zaboravim kako zove to selo, to prema Skokovića. On je došao u Beograd, pošto znam da ja volim automobila, prvo kaže, koji ja to sad najaktualnije. Pojavio se Mercedes 124. On je imao ekipu ljudi, samo su ukrali Mercedes 124 po Beogradu. Ukrade auto, to onda nije bilo neka kazna za to krađu, ali nije, on je pametno radio. Ukrade auto, uzme sa papira, vidi čiji auto, zove telefonom, auto vam je tu i tu, doneste 3000 maraka, dođe da preuzmete auto. I onda dođe, doneste 3000, kaže, daj samo momke časti kao za ove zabrave što su, još 300 eura, kao to mu je bilo fora, kao, još 300. Oni maznu pre, u toku dana od 5 do 10 auta, 10 auta puta 3, 30.000 maraka puta 30 dana, 900.000 čovjek, milioner bio Skole, a svi misli Skole, nakon debo, naš neskladan, malo muca kad priča, ali pun kobrod. I uvek išao da se savjetio, išao je kod pametniji od sebe. Onda je najpametniji bio, mislim, najnamazaniji bio na Bišanjevskoj kosi ovaj, Šok Nedović. Svi smo išli kod Šoka, što god je bio problem, vidio se kod Šok, ovaj, imao vezi u tužilaštvu i u sudstvu, daje savjete ko, kako, šta treba da uradi. Šok je bio opasan. I sad je on, ja mislim da je on živ, ne znam gde je sad, da li je tu ili nije. Znam da imao čerku, ne znam da imao s nekim, Šok mi je pisao kad sam ja bio u zatvoru, da li mu je to sin ili od brata, sin, ne znam ko. Pisao mi i ostavio broj telefona, moram da zovem da vidim ko je. A ko je ubio Skoleta? Da li su to Zemunci bili? Nego šta li je ga je bio, odvalio je pola zgrade jebote kad se ga vidio. On kad je video dala da je, da ga je treba da pomenu, on bio trgov, hoće onda se sa njima, gde može sa njima jebote. Legija i Duća bili gospodari života i smrti tada. Legija držao tužilac, držao policiju, držao specijalce. Duća imao tu ekipu, tamo ono, oni narkodilera. I prvo su kad su videli, izastavili su ga kao sito. Vijeli su ga po pole Beograda da ga nisu uvatili. A on bio tvrdo gleda. Kad svidio da je pucao da treba da pobeći, on jebao auto, jebao sve. Pobegni, dođe posle godine, dana, dve. Ne, nije. I tako je završio. A kako ste vi došli u sukob sa Radovanom Stojčićem Badžom? Pa šta je bilo? On je bio ministar policije. Komandant specijalnih jedinica je bio jedan moj komšija iz Čelareva, Branko Ćurčić. Specijalni jedinici su bili na Klisi u Novom Sadu. Dvojica je, među najjačim specijalcima su bili iz Bačke Panake. Bilo njih trojica, bilo je Vaske, bio je Aca Jović i bio je Arcić Nebojša. I šta se dešava? Oni su to radili, šta su radili, imali su platu 5 maraka. I ja sedim da Aco Jović i Aleć Rebović, oni naposte policiju, specijalce, i neko ode kaže Bađi da ne rade kod mene u Hacijendi, da im ja dajem platu 5000 maraka, mesto 5000. I to došlo, znaš, to je bila deformacija, to su meni bili drugovi, oni su bili sa mnom, znaš, zajebavali smo se, palenki smo. A nisu dolazili da su te, svi smo da oni rade kod mene. To neko namjerno iz pakosti rekao da oni kao rade da bi tamo mene ocrnio. I Bađo sad kao, zvao je prvo kjeta se, kao šta ona i tvoji radi tamo. Podrivanje ekonomske moći, kao znaš, ja sam neprijatelj države. Kao, školovanje specijalca košta 30.000 maraka. I sad ja sam pametan, uzmem gotov proizvod od države. Mi ga u školima ti uzmeš da on radi kod tebe. On treba da vrati dugu državi da radi, ili najžurom, ili negde da radi, znaš da odsloži to. Tako da je Bađa mene stavio na spisak za odstavljanje, macare, za zatvor.